Malo stvari u životu je stvarno neograničeno. Ovo nije. Ni ovo. Ne. E, ovo jeste. I ovo. Neograničenim zovemo i minute u našim paketima, iako ih u jednom mesecu može biti tačno ovoliko. Zaista neograničeno je ono što pamtimo. Sećaš se ove scene, ovog poteza, ovog hita, ove fore. To su iskustva, neograničena iskustva, koje te čekaju u Telenoru uz Nickelodeon Play, HBO Go, NBA, Deezer ili Catcher sa Total paketima. To je više od neograničenog. Telenor, zamisli sve.